Prošle subote u jednom beogradskom hotelu održana je treća po redu Škola za život. U okviru ovog projekta predavanja su održale Tijana Turudić, Nada Vodopija i Matija Opačić. Pogledajte o čemu su govorili. Na temu asertivnost i kako možemo da naučimo asertivnost, da li je to veština, da li se ona uči, da li se razvija, koje su dobrobiti od nje. Različite. Na prvom mjestu, ono što je na osnovu mog mišljenja najvažnije jeste dobri međuljudski odnosi, dobar odnos prema sebi, poštovanje sebe, samim tim poštovanje svog sagovornika i širenje jedne dobre energije koja u stvari nama svima je preko potrebna. Da, svako od nas može da nauči da se ponaša asertivno, pitanje je želje i da li osoba prepoznaje da želi to da nauči. Naravno, to može da nauči sama, može uz trenera. Ja uvijek često kažem da je bolje uz trenera zato što trener onda prepozna sve te potencijale, nego ih pruža podršku i dolazi sve brže negde do uspeha. Mada i sama osoba posle određenog vremena nauči sama da sebi bude podrška, tako da možemo da izaberemo. Pitanje je samo da li želimo. U okviru treće škole za život govorila i naša sledeća sagovornica, Nada Vodopija. Ona je pričala na temu koje to navike uspešnih ljudi možemo da prisvojimo. Nada, dobar dan, hvala vam što ste sa nama. Koje su to navike koje mi, eto, tako da kažem, obični ljudi možemo da prisvojimo, da učimo od tih malo uspešnijih? Pa evo mogu da napomenem tih 7 navika od poznatog učitelja u svetu, jednog od 25 najpoznatijih Amerikanaca, Stevena Coveyja, mog dragog i omiljenog učitelja koji mi je došao u pravi čas. Znači, postoje navike koje će nam pomoći da postanemo uspešni u svom privatnom životu. I to su 3 navike po njemu. Prva je biti proaktivan, druga je počnite sa kraja svog uma, dakle od svoje vizije. I treća navika je važne stvari prvo. Znači first things first, kako bi on rekao. Ako radimo na ovim navikama svakodnevno, onda ćemo, verujem, postići svoju privatnu pobedu. Nema javne pobede, po Stephen Coveyju, bez privatne pobede. Privatna pobeda je temelj za javnu pobedu. U javnoj pobedi se nalaze po njemu, opet kažem, još 3 navike. To su, 4. navika po njemu bi bila razmišljaj, pobednik, pobednik. Znači ja i vi razgovaramo i krajnji rezultat je da i ja i vi pobeđujemo. To je divno. Ako ne možete tako, on predlaže onda no deal. Ili ništa od dogovora, nekom boljom prilikom. 5. navika je ja volim da je skratim. Uslušaj srcem. Stephen Covey tu naviku zove prvo tragaj da razumeš drugoga, a onda tek insistiraj da drugi razume tebe. Ova navika je po njemu jedna od najmoćnijih stvari i doneće vam veliki uspeh u javnom svetu i u međuljudskim odnosima. Navika slušati srcem otvara mnoga vrata. Nažalost, mi često ne slušamo, mi često imamo svoju privatnu priču, mi često jedva čekamo da upadnemo da sugerišemo i zato nam se čini ova navika vrlo često što ovaj dugo govori kako bi bilo da ja kažem nešto što ja mislim. Mi želimo da dođemo na red, ali moć nam u stvari donosi upravo to slušanje srcem. 6. navika je navika o zajedničkom radu, timskom radu i takozvanom matematičkom izrazu koji kaže 2 plus 2 jednako 5. Znači nije 4. Dobili smo nešto bolje od obične matematike 2 plus 2 koja bi bila 4. Znači to nije zbir delova, to je mnogo više od zbira delova. Jer smo uzeli u obzir i sve ono što je bilo između. I sve one mogućnosti koje 4 pojedinca možda nisu uspela da ponude, ali su oni tokom tih dogovora razmišljali pobednik, pobednik. Znači nije bilo takmičenja, eliminisano je trenje i došlo je do sinergije talenata i najboljeg od svih dotadašnjih rešenja. Božanstvena stvar, mnoge vodi na jako visok nivo. Poslednja navika po njemu je navika koja praktično se dešava stalno, objedinjuje sve i on je naziva, direktno ću prevesti, sharpen the saw ili naoštrite svoju testeru.
ja više volim da naoštrim mač znanja. Ta navika se u stvari zove obnova. Ako ne obnavljate sebe na 4 nivoa, telo, emotivno-socijalni nivo i na duhovnom nivou. I nikada samo na jednom, nikada samo intelekt, nikada samo telo, nego na sva 4 nivoa, onda ćete moći da sve ove ostale navike objedinite u nešto što će se zvati vaša i privatna i javna pobedna. Vaš uspešan, ispunjen i svrsishodan život. Tema današnjeg predavanja je bilo organizacija vremena i videli smo na ovom predavanju da nije uvek sve samo do štikliranja taskova, već postoji i druge neke tehnike koje nam omogućavaju da znamo uvek kada i šta je najbolje za nas i da onda najefikasnije vreme organizujemo u skladu sa našom energijom, u skladu sa našim prioritetima i da izvučemo maksimalno iz svakog dana. Hoćemo da pomenemo samo neke od tih tehnika. Da, tehnika postoji jako puno, ali ovde smo uspeli da potkačimo 3. Jedno je odvajanje bitnih od nebitnih stvari, jedna je Kensho i Satori momenti, dakle kada mi znamo da zaista nešto treba da uradimo, a kada nas samo život lupi po glavi. I smo rekli nešto o organizaciji naših vremena i taskova po energijama tokom dana, a ne samo po vremenu. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art magazin, a mi se vidimo sledeće subote u isto vreme. Laku noć i prijatno!